Pozdrav svima! Evo nas ponovo u eventu kupovina poklona za Anastasino punoletstvo. S obzirom na to da se ovaj event polako, ali sigurno približava kraju, hteo sam još jednom da onako pogledamo najbolje bisere tokom vremena koji su ovde postovani. Inače, onaj prošli klip, review ovog eventa je prošao dobro, preko 2000 pregleda iz nekog razloga, tako da evo, vidit ćemo šta se promenilo od tada. Mislim da ima novih 100.000 ljudi koji učestvuju u ovom eventu, znači još malo pa 200.000. Ogroman znači, hit na internetu je postao ovaj event. Vidimo da 90.000 ljudi ide, znači ja ne znam gde bi ovo sve moglo da stane. Naravno, ovo se šalim, nije istina. Znači, sad ćemo da krenemo na ove najbitnije postove, najaktivnije tokom vremena, koji su privukli najviše pažnje, jer ovo se sve sad iskristalisalo u grupi i vidimo ovde prvo da imamo pinovan post od ovih admina koje opet moram da spomenem, Dragan Damjanović i Nikola Bojović, zapratite ih na Facebook, dosta kreativni momci i ko zna šta još može da se očekuje od njih u narednom periodu. A ovde ćemo da pogledamo sad ova najzanimljivija pitanja i odgovore, znači imamo ovaj klasičan, jer možemo da držimo ovo izjednačeno, ne mogu da verujem da ovo i dalje postoji, ali lepo je podsetiti se ovog pitanja. Sad, daj da vidimo nešto dole vezano za sam ovaj fiktivni event, natpis na rođendanskoj torti, Allahu Akbar. Dobro, ovo već je glupo, nećemo previše da se zadržavamo, koji je bio idealan očuh Anastasiji i Veljku, Marija Šerifović. Opet neki crni humor. Koga će biti najviše na punoletstvu? Sirotinje. Evo je već ono dobar odgovor. Dalje, ko će da očisti kuću nakon rođendana? Nema potrebe, ceca će kupiti novu. Kako će glasiti prvi status 25. maja u 12? Anastasija se rodi. Opet glupo. Imamo i ovde jednu objavu Igora Todorovića, ko žele neka dođe po mene, koji je najznačajniji trenutak na rođendanu. Saši Matić daju nož da seče tortu. Dobro, stara fora, ali vidio sam i bolje. Šifra za Wi-Fi, ne znam koliko ovdje ima, 6.000 ljudi je smatralo da je ovo dobra šifra i zanimljiva. Također imamo i ove spamerske postove u svakom od komentara, to jest u svakom komentaru na svako ovo pitanje, ali njih nećemo previše da gledamo. Tražimo znači nešto zanimljivo kao ovo, gužva u najavi. Pregledat ćemo posle i slike koja će pesma biti najtraženija na rođendanu. Neko će mi noćas napraviti sina. Ko će da sipa drogu u piće? Nada Macura, Aca Lukas, Čeda Jovanović. Putin, gled Putin kako je napisano. Sutra igraju Srbija Kipar, slučajno ne bih rekao. Ne bih ni ja rekao. I dalje idemo, opet su tu slike. Na moj rođendan ne može svako. Alo, dnevne novine. Vidio sam jedno dobro pitanje. Šta je breo? Sve nove filmove s prevodom u HD možete pogledati na ovom spamerskom sajtu. Eto mala reklama i za njih. Ne znam šta je ovo, malo glupo. Živa bila, velika narasla, naša mala Anastasa. Mi smo već na rođendanu, vidi ih ovi. A imamo spremno izdanje i za Fajront. Imamo i pesme, znači, na YouTube-u. Verovatno ima dosta sadržaja na YouTube-u što se tiče ove grupe i eventa, to je vezano za njih. Ovo je dosta kreativno, možda je najkreativnije do sada. Jebi ga, idem na rođendan, Mona Lisa izlazi iz slike. Gde je ono pitanje šta će se desiti sa ovim eventom nakon što se završi? Znači, to su bili najkreativniji odgovori tu. Onaj Telegraf će valjda da kupi event, da spamuje video i tekst sadržaj. To sam pročitao. Također evo vidimo i ovde obaveštenje za Igora Nurkića, dečka iz Niša, kome treba pomoć, tako da evo i ovo mogu da spomenem tu. Svi vi koji možete da donirate, donirajte. Za više informacija
ne znam, vjerovatno ima već neki event povodom ovoga, ali eto, ovi admini bi mogli da kreiraju iza njega, to je bilo pametno i vjerovatno bi neko mogao da donira, malo po malo skupilo bi se ovde 100.000, to jest 200.000 ljudi, svako po 1 euro da donira. Eto, imamo za ovog dečka i za njegovu operaciju skupljen novac, nego nećemo tu previše isto se zadržavamo, idemo dalje, tražimo nešto zanimljivo. Ovaj spamer, brate, koliko je spamovao grupu sa ovim postom, da vidimo da li može se reportuje ili nešto. Report post, evo, lagano je za tebe jedan reportić i ovo admini vrlo lako možda banuju jer nema mnogo ovakvih spamera. It's a spam, boys. Continue i it's a spammy post. Continue. Da li ima još nešto? Ništa više, dobro, isključit ćemo. Oh my god, ubagova mi snimanje. Daj be sad i ovo. Ok. Da li ima još nešto? Ma terete su kurac više. Wow, koji spaber, brate. Da li će se ovako završiti rođendan? Ok, vidimo već ovdje o čemu se odvija radnja. Najbolji deo rođendana, Arkan izlazi iz torte. Opet crni humor. Što se dešava u slučaju nestanka struje usred rođendana? Saša Matić traži sveće po kući. Nik Vujičić pali agregat. Evo, ovo je ekstra. Ekstra odgovor, brate. Hoću da glasam za to. Tadić upućuje izvinjenje svima koji su pogođeni ovim nebelim događajem. Vučiću, pederu. Dobro. Nik Vujičić pali agregat. Oh my god. Evo ovdje tačno i vidimo cenu, 160.000 eura košta. Kao što rekao, znači svako iz grupe donira po 1 euro, a to je ništa, ovom dečku možemo da spasimo život. Lajkujte novi odred srpskih dobrovoljaca, Anastasijini tigrovi. Šta će gosti najviše konzumirati na rođendanu? Anastasiju. Ja mislim da Anastasiju konzumiraju na internetu najviše u ovih zadnjih 10 dana koliko traje event. Tako da ne verujem da će da je konzumiraju baš mnogo na rođendanu. Kažem mu gazda da mora da radi 25. da otkaz. Serpenda, brate, najjači. Nažalost, ne mogu da ne iđem na ono pitanje što sam hteo da pročitamo. Evo ima i ovaj fake vesti članak, kao javljaju se Ceca i Anastasija povodom ovog eventa, u stvari baš briga za to ko šta piše, one verovatno to i ne gledaju. Evo ga, još Ceco kraljice. Evo je nova pesma za Anastasiju, ko zna tu šta sve ima na YouTube. Sporo se nešto loaduje, brate, ovaj event, mnogo stvari ima, tako da vraćamo se gore na top i pogledat ćemo gde su slike, brate. 100% su ljudi ovdje postovali milion slika, ali ih nema. Da je ovo grupa, verovatno bi onako moglo da se pregleda, ali pošto je event, izgleda da ne može. Ne može. Tu je jaca informacija, brate. Dobro. Čekaj, imam slučajno da ne može ovdje negdje da se pogledaju. Izgleda da ne može stvarno. Baš je bilo cool da vidimo slike iz ovog eventa, ali to izgleda neće moći. Ok, našli smo par zanimljivih provala i baš me zanima šta će stvarno da bude sa ovim eventom nakon što se bude završio sutra. Oni mogu i da produže trajanje eventa, to ništa nije sporno, ali koji bi bio smisao? Evo ima sad novo pitanje. Brat me upravo pitao kad je Anastasija rođena, s čime da ga bijem. Ovo se već ponavlja. Šta ako dođe do tuče, Saša Matić neće gledati gde udara. Ko će da otpeva himnu Srbije na Anastasijinom 18. Sandra Meduza, boys.
Evo ga, znači sa ovim pitanjem i odgovorima ćemo da završimo klip. Kaže, šta se dešava sa grupom posle Anastasijinog rođendana? Telegraf ili Blitz kupuju grupu da izbacuju foto, video sadržaj. Grupa nastavlja sa pripremama za sljedeći rođendan, nema stajanja. Admini odlaze u Nemačku na građevinu. Postaje sekta, postaje stranica i ljudi sa nevjerovatnim humorom se bore za top komentar. I još 14 novih opcija. Zezamo se, osnivamo stranku, počinje kampanja. Ovo nećemo više da čitamo. Sajt o dobrim guzama. Fin predlog. Biće još rođendana. Smak sveta. Znači, eto. Da vidimo da li ima još neki dole top postovi. Što nismo vidjeli. Jeste li spremili poklon? Traktor. Eto, pozdravlja vas moj pas u pozadini. Ne znam da li ga čujete, ako ga čujete, onda svaka vam čast. Na koji način će se završiti rođendan i zbog čega? Anastasija saznaje da je upravo Marija Šrifović njen biološki otac. Saša Matić greškom baca petardu u Cecinu sisu. Poenta svega ovog, bar smo u nečemu složni. Pun nam je kurac Ceci i njene dece, posle rođendana ova grupa se pretvara u sektu. Smejali se ko budale. Mislim da je to bila poenta ovog eventa i eto, vidjet ćemo već kako će ovo da se odvija u budućnosti i da li će još biti ovakvih zajebancija, kao što rekoh na početku. Zapratite ove admine Nikolu Bojovića i Dragana Damjanovića. Dosta kreativni momci i eto, ovo će definitivno obeležiti početak ove godine kao neki hit na internetu koji će ljudi dosta dugo pamtiti i sećati se sa osmehom. I ne zaboravite da subscribe-ujete kanal ukoliko vam se sviđala ova moja prezentacija. Za još ovakvih klipova u budućnosti ostavite like, komentar, šta god da vam padne na pamet. Vidimo se, pozdravi, sve najbolje.